Dakle, i sa nečim od toga se može slagati nečim, ali ja zaista mislim da ne može se naći kompletnije, tačnije i odgovornije čitanje, odnosno tekst o kompletnom Kišovom delu. I ono što je meni fascinantno, recimo, povezivanje Kišovih prevoda sa onim što je Kiš pisao. I niste citirali, ja sad ne znam tačno, ne mogu da, nažalost, citirati Cvetajevu, da bi se o nekom pisalo, mora se znati svaki stih koji je taj pesnik napisao. Ja mislim da u ovom trenutku ne postoji niko ko zna doslovce sve što je Kiš i radio. Kiš je nama danas važan mnogo više nego što smo to mogli da pretpostavimo pre mnogo godina. Ja mislim da je Kiš kao društvu važan, a da imamo izvesne probleme u recepciji Kiša, svojatanje Kiša, lepljenje raznih ideoloških matrica i da Kiša, mislim, Kiš će sam da se odbrani. Ali ovo što ste vi uradili ovim, i ne samo ovim knjigom, nego i prethodnim tekstovima, to je zaista jedna veličanstveno bavljenje. Mi smo imali priliku, inače to nisam vam nikad pričala, mi smo imali priliku da nam gostuje jedan mladi pisac koga smo pozvali, to je jedna od retkih grešaka koje smo napravili u pozivanju ljudi na festival, bila je neka preporuka i ja se nisam dovoljno oduprala, i čovjek je držao predavanje, ja na svu sreću nisam bila tamo, u kojoj je govorio kako je on bio na terasi hotela Argentina sa Kišom. Dakle, taj čovjek ni po godinama mogao biti tamo, a naročito znamo ko je sedeo. Jedan mi interni štos koji moje društvo u Užicu pravi je za te lažne svedoke, lažne pričače. Dakle, znate, kad umre neka veličina, ja mislim da nikog više trenutno ne cipelera neko Andrića i Kiša. Zato što su veličine. I to je način na koji vi pišete o Kišu je, kako bih rekla, apoteoza veličanstvenom piscu pre svega, ali jedno toliko dubinsko, dobro čitanje i dubinsko prijateljstvo izbija iz svega ovoga što vi radite. To je... Pa izbija i stid. Zato što ja, meni čovjeka i čovjeka koji sve sam rešava, bili smo jednom u Ljubljani, još baš je afera bila ono pri zalasku, ali i neki moji Crnogorci tamo koji žive. Nije to bila provokacija, nego sam, pa možda je bilo. Pita ga šta vam misli u Bulatoviću. I Kiš kaže, napisao je 3-4 izvrsne knjige. I to se stalo. Ali da je on sve, nikad on nije bio, čak i to njihovo prijateljstvo, Kovač, Pekić, David, to je stvarno malo sujete, ali čak i hoće da napiše možda neku knjigu o Kovaču i to. Ali svi su malo sujete imali prema Kišu, malo, zato što on prvi probio i znali su da je taj njegov ulog ogroman. Na drugo, što se tiče prevoda, pa njemu su neki zamerili kako je dobio 6 kod Taranovskog i Ruskog. A ja kažem, a koliko kad je preveo novogodišnju Cvetajeve koja ne prevodio, to je Brodski rekao. Imate te sujetni ljudi kao što su Brodski, Kundera i ti, i onda on Brodski kaže, ja bih volio da sam napisao Grobnicu, pa Kundera koji je užasno bio sujetan, on je najbolji među... A nikad nije iskoristio priliku da bude disident. Kao što nisu ovi filmadži iz Crnog talasa. To su ljudi koji su sve vidjeli, Makavejev snima Paradu kao dokumentarni film, pa se posprduje, pa Žika Pavlović snima Zasedu, film o revoluciji, ali Ivica Vidović, jedan od najboljih jugoslovenskih glumaca, staje na kraju nekakva trojka, ne zna se da li su četnici, partizani, i hoće da ga istriljaju, a on čučne položaj fetusa i kaže, i vi ste mi neka revolucija. Dakle, to su ti ljudi koji sa ekonomijom su snimali, gotovo ekonomiju Johna Forda, ali nisu nikad iskoristili da oni budu kao disidenti, kapirate, da to bude neka njihova etiketa, pa da prebegnu negde, nije ih zanimao. Mislim, to je može i sa državom u kojoj živiš da bude prijateljstvo nekog višeg reda. Kad znate sve, pa onda, ja kod ljudi pamtim ono što je najbolje. I nikad ne bi protiv prijatelja nekog, mogu da mu kažem sve u oči i da, evo sad Petar Božović dobije Dobrični prsten i zvao Vojeg Vrajevića, predsjednik udruženja. Pa eto, ja bih volio Bož nešto kaže, ali ja sam s njim faše, pitam me, hoćeš da, normalno da ću da dođem. A dobro, vi ste mi rekli